Poštovani gledalci, dobrodan i dobrodošli. Pratite emisiju Glas zdravlja na YouTube kanalu Glas javnosti. Moje ime je Tamara Stojmirov i pre nego što vam predstavim mog današnjeg gosta, ja ću vas zamoliti da nas zapratite, lajkujete naš kanal i na taj način budete na izvoru pravih i kvalitetnih informacija. Danas je jedan specijalan gost, tako mogu slobodno tako da kažem i da ga najavim, prvi put na televiziji, ali čovek iz naroda sa dugoročnim iskustvom. Ja sam njegov život onako čula ukratko, a sve ono što on ima da ponudi našim gledaocima u smislu znanja, čini mi se da treba mnogi da čuju. Od 1980. godine on nije bio kod lekara, rešio je da sam pomogne sebi. I tako su nastale neke stvari o kojima ćemo mi danas pričati. Na moje veliko zadovoljstvo sa mnom danas gospodin Vuk Pantelić iz Beograda. Dobar dan i dobro mi došli pre svega. Dobar dan. Čast mi je, imam privilegiju da gostujem kod vas na vašem kanalu. Ja i posedujem poljoprivredno gazdinstvo na domak Beograda i ovaj proizvod koji ovde vidite, a to je multi eliksir. O njemu ćemo danas pričati, je li tako? Da, koji je predmet današnjeg razgovora. Vi ste meni ispričali, gospodine Panteliću, čitavo vaš život, koliko je to moglo da stane u nekih desetak minuta kada smo se upoznali i zaista to je jedna veoma, veoma interesantna priča. Da uvedem u gledaoce u temu čitavu, bavite se biljem, je li tako? Da. Pobornik ste tradicionalne, odnosno narodne medicine. Vaša baka je bila narodni lekar, je li tako? Da. Vi ste generacija, kako ste rekli, posle Drugog svetskog rata, tako mi je čovjek rekao, kad nije bilo ni penicilina, kamoli nečeg drugog. Iz svog jednog velikog iskustva, iz jednog specifičnog odrastanja, bez igračaka nego sa knjigama, je li tako? Tako je ono što ste vi meni ispričali. Vi ste otišli u pojedine vode. Poslovi su se menjali, poznanstva su bila onako prilično zanimljiva, jesam li ja u pravu. I evo došli smo do toga da sada u vašoj 74. godini vi nama predstavljate nešto što se zove Elem Multi Eliksir. Za početak, jel sam vas dobro predstavila? Odlično. Kako je Elem Multi Eliksir nastao? Šta se tu desilo i kada? Pa znate, recimo, s obzirom na svoje veliko iskustvo i poznavanje lekovitog bilja, a što je još bitnije, iskorišćavanje lekovitog bilja. Mnogi pokušavaju, tu je sad priča koliko ko uspeva, tu postoji mnogo proizvoda pojedinačnih, recimo, da kažemo, lekovito bilje na bazi kamilice, na bazi, recimo, nane ili šta ja znam, a ovo je suštinski proizvod koji ima čitavu kompoziciju, dakle, lekovitih svojstava, koji su u jednom specifičnom fuzionom procesu objedinili, recimo, da kažemo, taj neki multieliksir koji, da kažem, ima jako velika svojstva za pomaganje, za isceljenje mnogih bolesti, a specifično je što pored isceljenja, recimo, on je namenjen za spoljašnu upotrebu. Za kožu, znači, jel da? Da, za kožu, ali s tim što on ima veliki učinak kod, recimo, zapaljenskih procesa, kod zglobova, stimuliše cirkulaciju putem cirkulacije, recimo putem krvi se mnoge stvari dešavaju, recimo hrani kožu i, što je još interesantno, obnavlja oštećene ćelije. To je već, dakle, iako je ovo proizvod u nekakvom povoju, dao je jako velike rezultate kod mnogih prijatelja, kod mnogih koji su već priuštili sebe da imaju ovaj proizvod, javljaju se ponovo i šire priču,
tako da kažem, ovaj, zadovoljni sve ste. Potiče, to sve potiče od mog nastupa na prvom etno sajmu u Beogradu ovde pre par meseci, tako da kažem, ovaj, to sve su to neke garancije i potvrde na kvalitet. Lično sam oprobao na sebi, to je bio i povod. Ajde, ispričajte nam. Pa, ja sam jako puno zauzet, ja puno radim, iako sam penzioner, znači ja radim prosečno 20 sati dnevno, najmanje vremena uvek za sebe imam. I kad sam shvatio da je, recimo, kod mene manifestacija na koži podmakla, naravno kad sam došao sa mora, to je, da kažem, došlo i do jednog, kako da kažem, procesa ubrzanog, a sve je nastalo prilikom smrti moje prve žene. To je verovatno bio neki okidač tada, znate. Svi kažu na nervnoj bazi, ja se ne slažem sa tom teorijom, reći ću nešto i na tu temu. Na nervnoj bazi može biti samo okidač. Dobro. Što se tiče rezultata, da kažem, primene ovog proizvoda, dosta je uslovljen i sa, da kažemo, našim načinom života, našim načinom hrane, ishrane. Znači, jer se mi puno bavimo posledično, a ne bavimo se uzročno. Da bi postigli maksimalan efekat našeg isceljenja, mi moramo obostrano delovati. Iznutra i spolja, je li tako? Iznutra i spolja. I zato, ja nisam čovek iz medicine, i zato nastojaću da proširim priču i da sa nekim već poznatim licima iz oblasti medicine napravimo možda neko proširenje, neku, kako bih rekao, saradnju, saradnju i da kažem da edukaciju za one koji koriste. Mada možda i u pisanoj formi, ali naš čovek više voli da čuje i da vidi. Da. Prema tome, evo, kažem, prestoji još sajam jedan. Prestoji velika, kako da kažem, veliki plasman i veliko interesovanje za ovim proizvodom. To se pokazalo na prethodnom sajmu. To će se iskazati i na budućim sajmovima. Vi ste počasni član, je li tako? Ja sam počasni član Saveza, Poljoprivrednog saveza zadrugara Srbije. I uz njihovu saradnju ja sam i gost na sajmu, znači na njihovom štandu. Na njihovom štandu ću biti i ovog puta. Pa evo, uzgred i pozivam gledaoce, mogu posetiti, mogu saznati puno što više, znači o samom proizvodu, o njegovoj primeni, o načinu primene i tako. I o rezultatima. Ja moram gledaocima da kažem kako sam ja uopšte saznala za vas. Mene je zvao jedan moj kolega i rekao mi je da je bio na sajmu i da je upoznao vas i upoznao se sa čitavom pričom o nečemu što je pre svega prirodni preparat i on zna da moji gledaoci vole upravo i tako, da kažemo, nešto što je na prirodnoj bazi, što ne šteti njihovom organizmu, i zamolio me da negde pročitam sve to i o vama, vašem radu, ali i o samom preparatu. Da budemo konkretni, on se koristi za virtiligo, za psorijazu, poboljšava cirkulaciju, utiče na zapaljenje zglobova. Stimuliše, znači, cirkulaciju, utiče na zapaljenje zglobova, recimo, jednom riječju, za sve vrste kožnih bolesti, ali s obzirom da su autonomne bolesti najozbiljnije, ja ću još nešto da kažem. Ja sam napravio jedan komentar e-klinici u Beogradu,
na komentar povodom članka koji su oni objavili, njihov nutricionista je objavio i oni su taj moj komentar objavili. Pa verovatno su shvatili da me reklamiraju pa su to skinuli, ali mnogi su pročitali i mnogi su mi se javili. Javlja mi se jedna gospođa iz Makedonije koja je obolela od vitiliga, koja je, da kažem, menadžer u nekoj velikoj vinariji u Makedoniji i koja ima kontakte sa Kinom i sa Kubom. Dobro. I ona je pokušala preko svojih prijatelja na Kubi, u Kini, da traži lek. Sve ono što je dobila, onu informaciju na Kubi i Kini, istu tu metodu primenjuju i u Beogradu. Znači, ne treba zanemariti Beograd, znači koji prati svetska događanja i da kažem, ja tu hoću i da pohvalim, ali postoji nešto što je apstraktno, recimo nešto što nauka možda nije zabirila dovoljno. Recimo, ja podržavam teoriju uma, da čovek sam prepoznaje, da oseti, priroda zrači, priroda poručuje, treba je osetiti, treba je razumeti i treba je maksimalno koristiti. Jel vi uspevate u tome na vašem gazdinstvu? Ja uspevam maksimalno, nemam dovoljno vremena da se ponovo rodim, znao bi. Pa iz početka, da. Da, ali hvala Bogu, mladi će me slediti, pa evo što kažu, sve što radim, radim. Ja sam sad ispunjen čovek, pa i mnogo se i ne trudim za sebe, zato sam malo i zakasnio za sebe, da se posvetim samom sebi dovoljno, jer bi trebao više. Ali zato ostavljam mlađima u nasleđe. Da, rekli ste mi da imate petoro unučadi, je li tako? Yes. I da su svi oni negde i zainteresovani za to što vi radite. Je li teško preneti na mlade generacije ljubav prema prirodi i ta neka znanja? Ja ću napraviti jednu upadicu u ovoj diskusiji. Mi zanemarujemo decu u mladoj dobi. Smatram lično da deca od 3 do 5 godina do 6 godina već imaju neku svoju orijentaciju, sklonosti. Jer ja neke detalje bi pomenuo, možda je suvišno, neće biti suvišno. U selu se gradila fabrika, bojna fabrika. I došao je jedan gospodin sa gospođom koji je završio fakultet u Francuskoj. U dubokoj dobi, možda mojih godina i stariji. Čiji sam miljenik bio, nisu imali dece, ali obožavao je šumske plodove, obožavao je bilje. Ja kao dete sam išao sa njim da skupljamo te šumske plodove, pa čak i puževe smo skupljali i pečurke i tako. I čini mi se da sam svaku reč upamtio u poruci, iako sam tada imao od 3 do 5 godina, ne više. Može se deci usaditi. To je poruka, je li tako? Da. Može im se usaditi. Kako ne? Jel da? Pa, recimo, danas preovladavaju igrice kod dece, nažalost. Nažalost. Možda i tu ima nekih prednosti, zavisi na njihovo dalje opredeljenje, ali, znate, vratio bi se opet našoj temi, na tu temu bi mogli da pričamo mnogo. Mnogo. Kažem, sve u svemu, poruka je da... Evo, koliko se može da se pomognemo, da se pomognemo ono što nije dostupno, da kažemo, iz, da kažemo, pogleda medicine. Ovo su, da možemo reći, pomoćna lekovita sredstva ili koja... Ali znate koliko ljudi danas ima problema? Ja ću da uzmem samo da vidim kako to izgleda. Znate koliko ljudi danas ima problema sa psorijazom? Koliko je to... Jako je efikasno kod
psorijaze. Jel jeste? Jeste, a daje velike rezultate i kod vitiliga. Moram reći nešto. Kad pominjemo psorijazu i kad pominjemo vitiligo, to su dve najekstremnije bolesti kože, to je bukvalno rak kože. Ima ih jako puno vrsta. Dobro. Znači, je i kod nekih, recimo u početnom stadijumu, recimo kod vitiliga, daje odlične rezultate. Kod nekih ekstremnih, treba biti samo malo principijalni, uporni, daje, uglavnom prepoznaje, odmah blokira dalje širenje. Dalje širenje i šta je interesantno, nešto opet moram reći, taj preparat kad nahrani kožu... Je smijem da prsnem? Kako ne? Dobro, da kažem gledalcima... Ima ispečitani miris, evo ovako. Odmah na licu mesta podsjeća me na maslinovo ulje kako izgleda. Nema maslinovo ulje. Ali tako podsjeća, dobro. Jer ovo može i preventivno, rekli ste mi za negu. Da, da, i za licu. Vidite šta hoću reći, što sam mi ispustio možda reći. Kad nahrani telo, odnosno kožu, stvara, brzo posle par minuta, zasušuje i stvara jedan tanak film, providni film. Dobro. Koji štiti od UV zračenja. Od opekotina, znači čak i za sunčanje jako je pogodno, znači ako smo oplanuli na suncu ili tako. Recimo, prve godine kad sam bio na, dok još nisam napravio taj proizvod, ja svake godine odlazim na more, posle kupanja odmah planu ruke. Znači, krene vitiligo, odmah se iskazuje. Posle 5 minuta primenom ovog preparata, povlači se. Stvarno? Iskazuje, blokira, tačno ga pokaže dokle je zahvatilo. Znači, s tim nanošenjem pre toga možete se sunčati bez problema, iako medicina preporučuje da se beži od jakog UV zračenja. Čak neki leče sa UV zračenjem, ja nisam pristalica toga, možda nisam dovoljno upućen. A možda baš i jeste. Da, ali recimo sa ovim preparatom to bukvalno sprečava. Sprečava. A kod psorijaze znamo da ima i tih različitih stepena, vrsta. Nešto ću još reći, izvinite, možda kažite, ja nisam naravno baš parlamentaran, baš sagovornik. Vaše ja vreme. Ima mnogo što da kažem. Već neću stići za ovaj sajam da izađem, ali u dogledno vreme radit ćemo jednu posebnu, na istoj bazi, na istoj osnovi, kao kupke za, recimo, jer ko ima psorijazu, da ne bi se sa ovim prskao, znači da može, čak i ovaj proizvod može sipati u kadu, pa recimo ova jedna boca sadrži 1 deci i dovoljno je da ga stavite u vodu, recimo u 100 litara, koliko ili 50 vode u kadi, da ga izmešate i da malo odležite jedno 20 minuta u toj boti. Znači, blagotvorno deluje. Kako još blagotvorno deluje? Recimo, postoji ovako, ajde da kažemo opšte poznato u narodu, da postoji mrtva i živa voda. Ako polazimo od toga da naše telo sadrži 75% vodu, ostalo 25% su u materiju. Voda govori, voda pamti. Nas okružuje, evo kod vas ovde u studiju, mi smo sad u jednom magnetnom polju. To su i neartikulisani elektroni, zračenje i šta ja znam, ali naše telo prihvata negativnu jonsku, da kažem, bazu, negativne elektrone u vodi, ako imamo putem, recimo, ovog, recimo, ove preparata, naše telo će lakše da diše.
i lakše će da upija. To mu jeste vrlina isto u samoj primjeni. Recimo, možda u nekoj kasniji, ali to je mnogo zahtevnije, ovako i opreznije, tu ne sme se ući tek tako, mada ljudi posežu za raznim varijantama kad im je muka i teško, ali može se i piti, ali samo pod određenim kriterijumom proizvoda. Znači, ovaj ne odgovara za pijenje, dobro. A ne bi se ništa strašno desilo. Ne bi, jel da, dobro, ali nećemo da... I na tu temu ne nećemo, bi. Ipak o tome neki drugi put. Drugi Kažite put. Mi, šta se sve od biljaka nalazi ovdje, možemo da kažemo? Od prilike. Šta, ja ne bi bio rad, iz kog razloga? Uh-huh. Zato što je jako velika konkurencija na tržištu. A s obzirom da za mene kao početnika u ovoj proizvodnji, financije su veliki problem. Mm-hmm. Veliki problem, jer da bi izašao, da bi ja zasuo tržište, tu treba veliki novac. Da bi ja mogao da dominiram. Jer znate šta? Kad imate stotinu proizvoda koji se svi pozivaju kako sve leči, jest. Vi ne znate šta je bolje. Ne znate ko je pravi u toj priči. Prema tome, ja bi se držao ipak o tajnosti, s tim mogu reći da negde oko 10 dobro. Minimalno dobro. Ekstra kvalitetnih biljaka i voća su u jednom fuzionom procesu. Dobro. Sadrži jedan mali, iako ima jedan mali procenat alkohola, a taj alkohol je s jednim drugim razlogom što je on dobar nosač za jednu supstancu da bi kako da kažem, ćelije jako brže primile hranu. Mm-hmm. Dobro. Znači, ima više biljaka. Dobro, nisam ni mislila da mi otkrijete recept. Ne bi bilo fair od mene da vam to tražim. Sve i da mi otkrijete, ja lično ga ne mogu napraviti, uglavnom, ali možda ima ko može. Uglavnom je bilje sa područja našeg podneblja. To mi kažete, dobro. Sa našeg podneblja i da kažemo sa jako probranih mesta. Znači, mm-hmm. ja delom na svom imanju, delom nešto, koji su neki nosači proizvodim, ali ni ne sve. Znači, nešto zavisi od tih šumskih plodova, nešto zavisi i od nekih drugih proizvoda i tako. Znate šta, evo sad ste mi rekli, u pravu ste, ko ima bolju reklamu, odnosno jaču da. Reklamu, više financija, taj se brže probije na tržište. Ali vidite kako je život čudan, jedan splet okolnosti da moj kolega sretne vas, pa pozove mene i evo bez ikakve neke specijalne vi ćete ipak doći do određenog broja gledalaca koji možda imaju problem. Znate šta, ja ne klečim pred Bogom, nemam razlog, znate. U Boga verujem, pazite. Nešto postoji. Nešto postoji i nešto s nama diriguje. To su neki etri. O etru, recimo, današnja nauka još nije dala zvaničnu postavu, još uvek postoji tumačenja, istraživanja i nagađanja. Ne slažem se sa teorijom da smo postali od majmuna, jer toliko majmuna ima, još nijedan nije postao čovek. Znate, ali ima i drugih živih stvorenja. Uh-huh. Znate, ne znamo kako, od čega su oni nastali. Da, jasno. Tako, ne bismo... Darvina na stranu, jel tako? Na stranu. Tamo je posla kad bismo sve znali. Da, znači, da. Nešto znači. Treba i da ostane nešto malo misterija. Nešto ostane, ali znate šta, nešto treba da nam ostane kao vodilja. Mm-hmm. Znate, ja sam penzioner, ali ja radim, jer smatram da time moj mozak radi i funkcioniše. Ako moj mozak ne funkcioniše, meni ne treba ni život. Znate.
Prema tome, To mnogi kažu i to jeste zaista tako. Držimo do toga, ja držim do toga. A je li vam biljke, priroda, način ishrane, je li vam to pomaže da održite tu i koncentraciju i da kako prosto... Ne, kako ne, vidite, ja ću samo da pomenem jednu biljku. Uh-huh. Ja sam 80. godine, imao sam profesionalni napor, i spontano sam, nikad nisam bolao pre toga, znači ni kao dete, ozbiljni prvi put sam ozbiljno oboleo od čira na 12-palačnom. Ali, znate, kad dođete u fazu da se razbolite, a ne znate šta je u pitanju, i onda srljate, najgora, možda jedan grub termin, ali recimo, kad sebe dalje uništavate i propastite sa lekovima koji nisu adekvatni. Ja sam doveo sebe u situaciju za nedelju dana, znači bukvalno za nedelju dana, da je meni čir pukao. I tada sam dobio veliki odliv krvi i u čačanskoj bolnici na svu sreću sam preživeo. Između ostaloga, posle tog tretmana u bolnici, nije bilo nekih zvaničnih lekova, da kažem, i to je bio period 80. godine, kad nekim preporukama sam iz Londona dobijao 10 tabletica za 100 maraka tada, i nekih 10 flašica sam popio, ništa mi nije pomoglo. Kad sam otišao na kontrolu, to je bilo još gora faza. Recimo, pre moje bolesti ja, da kažem, sam mogao i da popijem neku čašicu, recimo, žestokog pića, a posle pucanja čira nisam mogao ni da primirišem. I dešava se jedan spontani slučaj. Komšinka, uporna, vuče, popi jednu rakiju i kafu. Kakvu kafu, kakvu rakiju? Ma, kaže, popi, valjaće ti. Ona je sa Zlatibora i ona je donela lincuru sa Zlatibora, koren lincure, i sama je napravila domaću lincuru. Ja onako, aj sad malo na njenu upornost da probam, i meni prija. Ja popijem 3 čašice. Baš vam prijala. Prijalo mi, savršeno. Inače nisam mogao rakiju ni da primirišem. A onda dobio sam još 3 korena i ja sam napravio sam sebi. Sa litrom lincure ja sam izlečio čir. Ne litra odjednom, da budemo potpuno... Ne, pre svakog obroka. Pre obroka. Pre obroka, recimo. Uh-huh. Sve, da kažemo ovako, isto što je bitno, kogod ima problema sa stomakom, valja lincuru, ali domaću lincuru ili gorki napitak, znači pre sve što je gorko odgovara, recimo, to luči sokove, znači i stimuliše varenje, recimo. Mm-hmm. Ja kad sam otišao na kontrolu, računam da ću dobiti bolovanje, meni rengelo kaže, odlično, vi nemate više čir. Verovali li ne, od tada ja svu hranu ne biram, znači uh-huh. ono što mi duša hoće, znači i priušti mi nešto i da popim, ja sam skroman u tome, u društvu, znate, valja popiti kad je čovjek raspoložen, a ne kad je nervozan. Istina, ja. istina. Ja, to je ovako poruka. Drugo, recimo, nervoza, znači, ovaj lek ima svoj suplement koji nervne ćelije umiruje da bi dobro bolje prijalo, znate. A recimo na miris, ako smo nervozni, pa se... Pa možete i mi, čak ako ste prehlađeni. Dobro. Stavite na ruku pa primirišite. Uh-huh. Jako je blag miris, mora da ne misle ljudi da je nešto... Ali jako će vam prijati. Uh-huh. Znači, taj miris će vam jako prijati, prehlad će vas preći. Uh-huh. Znači, evo, to je. Ako imate problema sa sinusima, isto tako. Možete isto i nanositi na lice, zateže lice, zateže kožu. E, to sam htjela pitati. Stvarno, zateže kožu? Odlično. Pa fenomenalno. I oporablja. Fenomenalno. Znači, ali, recimo, ovako moja je preporuka da to, recimo, čak dame mogu u večernjim časovima pred spavanje staviti, izutra da se umiju,
I to je to, znači možemo da prenoćimo. Jer znate šta, ako ih neko poljubi, osetit će nešto da mu ne prija u poljubcu. Ali nije, vidite. Ne, ali u poljubcu osetit će, ima i gorkih stvari. A ima i gorkih stvari, nemojte, gorke poljubce nećemo nikako. Pa zato kažem, valja dame da se umiju. Umiju ujutru, dobro, naravno malo i da se našalimo. A kažite mi, jel postoji neko iskustvo koje biste izdvojili, da mi kažete, imao je problem čovek takav i takav, koristio i pomoglo. Neko iskustvo koje vam je baš ostalo u sećanju. Pa znate šta, evo ja sam bio u Brujcima i kad vidim tamo nekog ko je, mi smo tamo na plaži, vidite nekog ko je, ima probleme, ja sam recimo poklanjao neke proizvode, pa su se oni javljali naknadno da kupe još tih proizvoda, a recimo čak jedan gospodin je imao, dakle, već neku fazu, kako bih rekao, ne znam, jako velikog podliva. Nisam stručan da bih rekao šta je u pitanju, ja čak imam snimke. Dobro. Kad je on primenio to za kratko vreme, pa imao olakšicu. Ali malo je sklon alkoholu i nedisciplinovan i onda, znate, ono, poseže i tako. I neredovno koristi, pa nažalost je to tako. Ali imao je jako velike rezultate. Onda mnogi drugi su imali rezultate koji su došli. Pa su dolazili da uzimaju za neke svoje prijatelje i tako. I nigde nisam čuo ništa loše. E, to je najbitnije. I dobar glas stvarno se daleko čuje. On jeste na neki način najbolja reklama, ali ja želim zaista da podržim ljude koji se bave prirodom, koji su uložili neki trud. Vidite, recimo, ja izlazim i na sajam i da kažem, sve ovo sad u početku košta, ja nemam nikakav prihod, neki zvaničan prihod od toga, znači stalno imam troškove, imam troškove oko opreme koju već nabavljam i sam stvaram, da kažem, ali meni to čini zadovoljstvo i polako, svaki početak je težak, taj kažu da dobar glas se čuje daleko. Jeste. A loš još dalje. Još dalje. Još dalje, da. Ovde ćemo se zaustaviti na dobrom glasu. Kažite mi, jel razmišljate o saradnji izvan vašeg gazdinstva? To ste mi nešto napomenuli, možda saradnja? Znate šta, svaka priča u tom pogledu, ja sam čovek za saradnju. Znači, bilo kako, meni je cilj da to zaživi. Cilj mi je da zaživi, cilj mi je da neko prihvati delom neke stvari. Naročito ono što sam vam pomenuo u stvaranju drugih proizvoda koji su za konzumiranje, koji bi bio dobar spoj, recimo iznutra za uzročno, recimo isto teških bolesti. Ja sam čak i saradnik nekih slovenačkih firmi koje dolaze ovde na ubiranje nekog lekovitog bilja, pa sam im ja pravio neka konstruktivna rešenja kako da sačuvaju ta lekovita bilja. Nije samo... Nabrati. Mnogi upropaste lekovito bilje. Nije poenta samo praviti kampanju o proizvodnji. Treba ga sačuvati. Ako ga niste sačuvali, niste dobili ništa, onda ste na gubitku. Ako ga nismo sačuvali na pravi način. Na pravi način, da mu sačuvate njegove suštinske tvari. Evo, pomenuću jedan od, da kažemo, sjaset. Sad je popularna, to je bila moja saradnja sa Slovenijom. Popularna je, recimo, industrijska konoplja. Ali industrijska, ima ona kriterijum šta je dozvoljeno kod nas na našem terenu da se gaji. A onda su bahato svi poleteli da beru cvet. Pa onda u tom branju dosta su ga, da kažemo, sa lošim iskustvom, lošom praksom, imali su jako velike gubitke tu i loš kvalitet. Znate, kad dođe do finalnog proizvoda, onda kaže rezultat.
Drugo, recimo ta biljka ima sjase drugih tvari koje bacaju ljudi. Pa to treba iskoristiti. Pa lekovit ima i lekovitost korena, lekovitost stabljike, ima industrijsku primjenu, ima mnogo, mnogo što šta. Ali, znate, ako vi razmišljate da sa, da kažemo, polja, da ga sačuvate do finalnog proizvoda, to je vaš uspeh. Bez, sa što manje troškova, sa što manje rastura, sa što manje štete. Recimo, evo, kažem, i tu sam imao velike rezultate, ali, znate, pokušao sam tu neku saradnju sa čuvenim firmama koje su već, koje dominiraju tu, ali još uvek oni misle da su oni postigli sve i dobro, ja im želim samo sreću. Da znaju sve najbolje, jel? Da. Ne želim, ja nikome ne želim da namećem svoje, da kažemo, mišljenje, svoje stavove, a koliko mogu da pomognem, pomažem. A šta bih još mogao da kažem, recimo, vratio bi se opet na preporuku gledaocima, neka posete sajam, agrosajam, koji sad počinje 25. ovde u Beogradu, traje 3 dana, ja ću biti na štandu glavnog poljoprivrednog saveza Srbije, imat ću tu svoj štand, a drugo, recimo, imat ću i, da kažem, internet uskoro prodaju, da kažem, i promociju, da kažem, i tako, mora se ići korak po korak. Korak po korak u skladu s vremenom, ali za sve one koji recimo ne mogu da dođu na sajam, ja sam videla ovde... Ima tu i telefon, kontakt telefon. Čekajte da kažem, 069-613-865, tako se poručuje. Jest. Dobro. Znači mogu se javiti za svaku informaciju. I e-mail adresa je energopotencijal@gmail.com. Yes. To je važno da kažemo gledaocima. Dakle, ponovit ću još jednom, 069-613-865. I tako se poručuje. Je li ovo skupo, kažite vi meni? Pa, znate šta? Ne moramo o ceni, kažite mi samo skupo. Znate, nije skupo, jer mi sad imamo još uvek neku promotivnu cenu. Imamo promotivnu cenu, znači da pokrije troškove neke i tako. Da zaživi malo priča, što se kaže, da ljudi vide pa... A kad budemo išli u zvaničnu prodaju, dobro, kad budemo omasovnili proizvodnju, onda ćemo praviti neku tržišnu cenu. Jasno. Recimo, ne bi komentarisao na ostale cene i da kažem šta se sve prodaje, ali evo, mi smo zadovoljni sa time i tako. Dobro, ljudi znaju da ono što dolazi iz prirode, ali kada kažemo prirodan proizvod, da zaista mislimo na pravi prirodan proizvod, to je jako važno reći, jer svašta nam se danas plasira pod tim prirodno, znate, i onda ljudi brzo nekako zažele da... Znate šta, recimo, ne samo prirodno, bitno je da ima i ekološku podlogu. Znate, da je sa zdrave podloge. Jer, znate šta, bilje koje se tretira pesticidima... Džabe nam bilo. Da, znate, organizam trpi. Koliko istrpi. Znate, i toga ima puno. Čajevi, recimo, i tako. Znate, ko će da proizvode tolike plantaže bez zaštita i tako onda, je li sve manje radne snage, mi se borimo bez pesticida. E, dobro, to je možda i najvažnija stvar ovako u čitavoj priči da pomenemo. Reći još nešto. Kažite. Stoji jedna ideja i preporuka zadruzi. Vašoj? Glavnom savezu, da. Za drugara. Oni nešto rade, ali verovatno će biti ozbiljnija priča,
i da će moći preko njih da se nabavi taj proizvod. Dobro, nećemo tu sad puno mistike da bude da ljudi misle da ne mogu da dođu do proizvoda, mogu, jel tako? Znate šta, ja sad trenutno imam i ograničenu količinu. Stvarno? Da, znate, kažem, rekao sam u početak je težak, zato što neke, da kažemo, plodove prirode moram da sačekam narednu sezonu. Imam zaliha, ali te zalihe nisu, da kažem, neiscrpne. Jasno. Znate, tako da... A nećete ništa da uskratite, da kažete, aj, ovo može prođe bez ove biljke. Ne, niste takav čovek, to se i vidi po vama. Jer znate šta, samo jedan puta uradite to, onda nemojte dalje da radite. Znate. I to je čest slučaj. Ja, recimo, preko 50 godina sa privrednicima sarađujem. I novopečeni privrednici, mnogi, ne svi, ali mnogi, kreću čim dođu do novca. Onda počinju sve i svašta. Što ja ne bih želeo u tu fazu nikada ući. Da, i nemojte, ovako je čini mi se nekako i moje, i najbolje. I moja je preporuka. Znate, mnogo znači šta ponesete iz porodice. Možete završiti 10 fakulteta. Ako niste poneli iz porodice, ako nemate neke genetske predispozicije za to, badava što se tim poslom bavite. A, recimo, kažemo nauka. Nešto ste naučili, jel tako? Završite fakultet, vi ste tek dobili neku bazu da tek učite. Božjom promisli, vašim umom, vi stvarate i kreirate, ako imate želju i imate intuiciju, da stvarate nešto. Recimo, ja sam bio prosečan đačić, znate, da kažem, voleo sam sport, voleo sam, recimo, šah, voleo sam plivanje, druženje, onda ako vam kažem, ja sam počeo da se bavim kao dete kalemarstvom, da stvaram nešto, da imao sam neki suživot sa prirodom. I recimo, dobijam prvu knjigu i na moju veliku sreću i zadovoljstvo, iako sam imao bogatu biblioteku, ali dobio sam knjigu Život i rad Nikole Tesle. Moram se ovako osvrnuti na tu temu, na lik Nikole Tesle. Mnogi ga zloupotrebljavaju. Ja ne želim da zloupotrebljavam. On je moj idol, ja ne želim da ga zloupotrebljavam. Verovatno mi mnogo i ne znamo suštinski stvari o Nikoli Tesli. Ono što, recimo, iz javnog života saznajemo, ali recimo mnogi se slikaju pored Nikole Tesle i sebe iskazuju kao neku veličinu. Ja bih voleo nek se mnogi istaknu delom i radom. Da, a ne samo pominjanjem njegovog lika. Da, upravo ste, sada se mnogi pojavljuju sa nekim teorijama i na osnovu toga hoće da prikupe publicitet, što nije baš sasvim pristojno. Pa, znate šta, oni koji imaju osnova za to, imaju podlogu svaka čast. U redu, naravno, slažem se. Znate, ne treba podceniti. Da, da. Imate, i tekako, imate umnih ljudi koji slede Nikolu Teslu. Znate, i koji idu njegovim stopama, ja ih pozdravljam. Ne bih želeo njihovim imenima, ovo nije prilika, to je prilika za neko drugo mesto. Ali ja im se divim, oni koji me poznaju, ja ih pozdravljam. Pa dobro, lepo. Prepoznaće se, jel tako? Da. Prepoznaće se. Dobro, negde smo otprilike ispričali ono što je i bilo važno ljudima da čuju. Ovo je ako bilo vaše prvo pojavljivanje na televiziji, odnosno na YouTube kanalu. Ja se možda ne snalazim da sve vrednosti, ono što bih hteo, što bih mogao možda lakše da napišem, ali evo, ja sam puno rekao, vi ste mi puno pomogli u tome.
ja se i vama zahvaljujem ujedno i bit će prilike i bit će većeg iskustva, veće saradnje i da kažem većeg očekivanja i od mene i od vašeg studija i eto tako pozdravljam sve one koji nas gledaju i koji budu imali želju za dalju saradnju i da se upoznamo, da saznaju nešto više o ovom proizvodu i to je to. To je to. Vi ste onako jedan skroman čovek, kao što sam vas i najavila, čovek iz naroda sa dugoročnim iskustvom na inovativnim poslovima tehnoloških unapređenja prerade šumskih plodova i lekovitog bilja. U stvari, to nismo rekli na samom početku, ali evo govorimo na kraju i negde mi je bila čast i zadovoljstvo da, eto, baš kod mene budete to prvi put, a ja verujem da ćete i dalje gostovati, jer zaista za ovakve neke lepe priče uvek ima prostore, ako ga nema, mislim da treba da se naprave i da, vi ste rekli, ja ne umem da hvalim, ja pričam samo ono što je, to ste mi rekli pre nego što se kamere uključila, ja sam pitala, smijem ja da hvalim, vi ste rekli, samo ako ste probali. Evo, ja sam sad onako malo probala, ali zaista prenosim divne iskustva ljudi koji su već probali i to je jedan od razloga zbog kojih sam ja vas... Za vas. Ja ću uzeti ove što sam prskala, može tako? Može, ali uzmite i, evo, da kažem, ovo je sve za... Pa rekli ste da nemate dovoljno, ja sam skromna, evo jedan će biti sasvim. Ne, evo ovo je za vas, pošto je u studiju pa neću ja da me tera maler. Da vas ne tera maler, dobro. Možemo ovako, prva... I ja samo nešto da ne zaboravim. Kažite. Znači sajam je 25. Dobro. 26. 27. 25. Gostovat će tu puno njih iz inostranstva. Već su mi neki najavili posetu. Ja vas pozivam da dođete. Hvala. 25. januara, da budemo konkretni. Čitav dan ste tamo. Da. Rekli ste, ja radim po 20 sati, jel tako? Da, da. To je za vas ništa što se kaže ako jedan ceo dan da provedete. Moja gospođa je, nažalost, ovih dana povređena, ona dosta mi pomaže. Gospođa Gordana. Jeste, ona je bila na prethodnom sajmu, na ovom sajmu neće biti, ali možda nekog od ovih pitomaca, mladih, unuka, ako neko bude hteo da pravi društvo. Čisto malo da bude uz vas kao podrška, ali pozdravimo gospođu Gordanu. Da imam pauzu malo za kafu. Čisto za kafu. Hvala vam još jednom. Ovo je isto, isti proizvod. A drugo pakovanje, jel? Da, ali sam ipak shvatio da treba promeniti, da kažem, jer sam zapostavio neke opet druge stvari koje treba istaći. Aha, ovde piše ipak sve. Kompletnije. Da, da. Evo, pa pripremit ćemo za budući neke flajere ili tako. Lagano krećemo sa reklamom, dobro. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu, sve najbolje vam želim u daljem radu. Pozdravite gospođa Gordanu i želimo joj brzo oporavak, a svima koji imaju neki problem, eto da probaju, pa i njima želimo brzo oporavak sa nečim što je potpuno iz prirode. Hvala. Možda je Bog hteo da joj ja pomažem. Možda. Tako se namesti, da. Hvala vam još jednom. Samo nemojte ustajati dok ja ne odjavim emisiju. Može tako? Može. Poštovani gledaoci, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Eto, čuli ste nešto što možda do sada niste. Ovo je bio jedan deo priče sa gospodinom Vukom Pantelićem. Ugostit ćemo ga još koji put, ima ovaj čovjek mnogo toga da nam kaže i podeli sa vama. Do narednog susreta, mi vam kao i uvek želimo dobro zdravlje.